seniori, sudija u ringu Stefan Cubalevski, Makedonija. Za gostujući tim nastupit će Patrik Liculu. Patrik Liculu. Za domaći tim BK Crvena zvezda nastupit će Nemanja Gavrilović. Protiv Nemanje Gavrilovića. Evo dobrog meča. Očekivali smo Dijega Mamića da će doći protiv Nemanje Gavrilovića. Oni su se susreli sada u Milanu na prvenstvu. Pobedio je sada Nemanja Gavrilović, tako da je došlo do određene izmene. Dolazi Patrik Liculu, inače boksom se bavi 4 godine, takmičar je 3 godine, osvojio državno prvenstvo Hrvatske čak 2 puta, učesnik evropskog prvenstva za mlađe seniore, trenira u bokserskom klubu Pula, treneri su mu Dorijan i Marko Čalić, a Nemanja Gavrilović, prvak Srbije, višestruki učesnik evropskih i svjetskih prvenstva, ponikao je u klubu Despot iz Smedereva, aktuelni je prvak Balkana. Zanimljivo, kada je osvojio beogradski pobednik, pobedio je tada Hakan Dogana, vicešampiona sveta i prvaka Evrope. Uzor mu je Genadij Golovkin. U prvom meču ga nismo gledali zato što Maribor nije izišao sa protivnikom protiv Nemanje Gavrilovića. Dakle, sljedeći meč, seniori, Gavrilović Nemanja protiv Liculu Patrika. Odmah je krenuo Gavrilović, po njegov poznati način boksovanja. Gavrilović borben, a gost malo izgleda mi kao početnik, tako da ćemo da vidimo da će i ova borba da bude do kraja. Veliki respekt ima Liculu Patrika. Tako je. Ali naravno, aktuelni prvak Balkana, Gavrilović Nemanja, je sigurno favorit u ovom meču, zna to dobro. I pre svega pobedio mnogo dobre takmičare, to protivnici uvek znaju, raspitaju se u svakom svom protivniku. Inače, rečeno mi je za Dijega Mamića da je imao povredu i da nije dovoljno oporavljen, tako da nije mogao da dođe ovde. Nadam se da ćemo ga videti sljedeći put. Ali opet, Gavrilović ga je pobedio tada. Da, da. Kada je trebalo. Da. Mada bi trebalo i ovde. Dobro. Ali svejedno. Gavrilović je bolji bokser od njega. Gavrilović u stvari odličan bokser. Tako je. Uz dobar rad, uz dobre pripreme, može se očekivati dosta od njega. Čak i medalje. Tako je, samo malo više da se ne troši, da ne puca u prazno, što bi rekli, da se ne troši. Svaki promašen udarac se izmori, tako da korak po korak. Licu u strahu se povlače, u strahu pušta ruke. Ili ne pušta. I kad pusti, to je sve nekako sramežljivo. Ne sme da pusti, pošto Gavrilović zna da iskoristi tu priliku. Ako pusti protivnik ruku, on odmah preko ruke udari, a udari izuzetno jako. Tako da, mislim, Liculu neće baš da rizati. A protivnik kad uđe sa grčem u meču, onda nema tu ništa. Traži sudija borbu. Ne dešava se ništa. I odmah Nemanja Gavrilović pred njim tijema i desni krošaj. Kakav krošaj Gavrilovića. Odnosno levi krošaj. Zato ne sme Licula da uopšte pusti ruku. Dobro, levi krošaj. Dva široka krošaja. Gavrilović mora ovde malo da skrati ugo u protivniku i može meč da privede kraju. Sada napada. Sa dobrom serijom. Telo. Traži priliku da plasira taj krošaj. Sada je bacio akcenat na pleksus da bi protivnik spustio ruke. Možda ga uradi na taj lažnjav, što bi mi rekli, Oksle, dole da prenese na glavu i dodrma protivnik. Mislim da je krenuo Gavrilović da to završi. Ne veze što nije sada. Kraj prve runde.
sa dosta jake, ova sa dosta želje, ne, nije bilo da ovde mnogo udaraca, sa dosta želje da se to što pre reši, nije se postiglo gotovo ništa. Neko ko je imalo nekoliko jake udaraca, takmičar iz Hrvatske se branio, Gavrilović napado i, i zadavao nekog udaraca, doduše jako malo, od silne želje. U punom je grču da to reši što pre. Ima vremena za sve, pa i za ovu borbu. Neka lagano to rešava. Solidna prva borba, tako da se nadamo da će Nemanja u ovoj drugoj rundi malo da da gasa i da protivnika satera ugo i da završi rundu. I primetio sam da Gavrilović preblizu ulazi, ne treba da ulazi, pošto kad preblizu uđe, on skrati sopstvene udarce i ništa ne uradi. A protivnik je već izašao. Izađe, brzo izađe, sklonimo se. Druga runda. Licul Patrik, Vitezovi Zagreb, plava oprema, Gavrilović Nemanja, Crvena zvezda Beograd, crvena. Patrik ima duge ruke i... Kratko udara Patrik. Ne puštaj. Ne sme da pusti, ide odmah taj desni krošin Gavrilovića preko ruke. I dalje u strahu. Eto ga, taj. U strahu, da. Taj. Ne sme da pusti da. Levu ruku. Donekle je zažmuri kad pusti ruku ili primi udarac. Odlična skivaža Gavrilovića. Malo širi prednji krošek. Sa dva široka i sada je fintirao Gavrilović. Kao otišao do trenera, a u stvari iz tog pokreta desni kroše. Ali Patri funkcioniše, ne? Da. Kreće se, radi, ne? On uopšte nije loš. Treba da... Zajebo, Gavrilović ga pogodio desnom rukom. Sad ga zatvara polako Gavrilović, ali pogledajte ovaj... Jedna mala, za malo pirjeticu. Za malo da ga prebaci Gavrilović. Dobar sad udarac u telo Nemanje Gavrilovića. Lepo se izvlači licu. Jedan širok prednji krošek. Gavrilović mora da iskoristi ovu priliku da dovede do uglova. Da tu pokuša da odradi svoje. Da skrati ugoj, da plasira udarce. On prilazi, a ne udara. Da. Licu se snašao u ovoj rundi, u prvoj rundi je bilo samo spašavanje, ovde već ponešto i boksuje. Tako, Patrik sad malo se opušta i boksuje. Nekako čudno pušta tu levu ruku, niti je aperkat, niti je direkt, levom rukom. Nije si još opustio najviše, verovatno je mlad bokser i neiskusan, tako da kroz mečeve opustio se. Nije se opustio zato što Gavrilović udara jako. Znao on to odlično. A i osjeća 100% na samom početku borbe. Kad se dohvate rukavice, zna se koliko jako udara. Sad. Evo prilike za Gavrilovića. Lepo i klačenje. Ucule. Kad ga dotera, nekad ne gleda prazne rupe od protivnika. Gde može da plasira udarac. Više mehanički nekada odradi tu neku seriju. Sada je dobro. Kontra i na samom kraju. Dobra kontra Gavrilovića. I sa ovim udarcem je overio ovu rundu. I pripremio za treću rundu. Tako, ova je runda od prve bolja, ali nadamo sad u trećoj rundi da će Gavrilović da pokaže svoju veštinu i da zasije. Evo ga ovaj trenutak. Da, to je iznenađujuće. Punjuje sada Licula. Samo što se nije pozdravio sa publikom. I da, još pokazuje da može dosta. I da ga ponese. Tako je, da ima snažan vrat i leđne mišiće. Gavrilović Nemanja. Vidimo sada trenera Crvene zvezde, Miodraga Milića Šipija. Posle dugo godina ponovo
Crvenoj zvezdi zajedno sa Zoranom Manojlovićem, predsjednikom kluba. Inače, predsjednik kluba, sastali smo se ja i predsjednik kluba 86. na prvenstvu Beograda. Sa Zoranom Manojlovićem. Sa Zoranom Manojlovićem, on inače pre toga bio višestruki omladinski prvak, to mu je bio prvi seniorski meč, kasnije je bio još nekoliko puta prvak države. Zanimljivo, u Velteru ste se... Da, u Velteru, on je kasnije da, išao. Borili, a on da. Se borio posle super teško. Išao je do vrha. Posle je moj predsjednik povećao kašiku. Inače, mislim da je te godine na jednom omladinskom prvenstvu Jugoslavije proglašen, čini mi se, najboljim tehničarem. Na prvenstvu Jugoslavije, tako? Da, da. Vidimo sada malo da se zategne oprema. Ajde da se odmori. Licul Patriku. Naravno, malo i da predahne. Ali je uzeo vazduha i Gavrilović. Mislim da Gavrilović previše ide da to završi pre vremena. A s druge strane vidimo da Licul dosta izbegava. Pa izbegava i onda je on u prednosti. I tim izbegavanjem on ima kontrolu pokreta Gavrilovića. Gavrilović samo želi da ga udari i da ga nema. A i mana mu je Gavrilović što spusti glavu dole, ide napred rukama, ne gleda da mu ruke idu. Previše je siguran u svoju snagu i izdržljivost. On pusti te udarce, ali da. Ide na taj desni kroše. Lepo on. Odličan Gavrilović. Sada ga je našao. Da, ali zanimljivo, spustio ruke i pustio je Licula da krene malo napred. Oslobodio ga je, ali odmah ga je sačekao kontrom Nemanja. Mislim da je svu pažnju bacio na taj desni kroše. Govorim za Gavrilovića. Dobra, sad je skivaža Gavrilovića. Evo ga, daj. Pa dole, snažan udarac u telo. Ne, mislim da nije bio nizak, sudija je bio sa druge strane, da, pa nije to, da. Vidjeli smo da, dobro odavde, nije ovo bio nizak udarac. Sada opet skok, sad će najvjerojatnije ispala je guma. Tako da, ponovo će da morati da reaguje trener Crvene zvezde, Miodrag Milić. Patrik se drži, izdrža ceo meč. Da, ali definitivno Gavrilović je bolji u ovom meču. Patrik dosta izbegava, da kažemo, borbu sa njim. Naravno, znao koliko je opasan. Morao je sudija da mu da javu. Tvrst borac Gavrilović i njegovi udarci, koliko su snažni. Ne znam da ste primetili, Gavrilović je dobio javnu opomenu za gumu. Ali vidimo sada napad Gavrilovića. Iznervirao se. Pa nije očekivao javno, a pravila tako nalažu. Pritisak Gavrilovića, sad je zatvorio ugao, da. Sad mora da iskoristi upravo zbog javne. Međutim, publika negoduje ne znajući pravila. Stvarno, kad ispadne po drugi put, mora se dati javna. I ne boga taj tebi. Sada je krenuo Gavrilović, malo nesmotrenije, mislim ima priliku da plasira taj desni kroše. Malo je pre napravio fitu, taj pleksus je sad da napravi fitu, pleksus pa po glavi. Da. Još 3 sekunde do kraja meča. Ne, dobio on i ovu rundu, bez obzira na javno opomenu. Ali odme sada odličan pred jab, tako je. Izvlačenje i sada taper kad... Ne, preširoko. Žestoko je bilo na kraju. I... Pored javne, Gavrilović je ipak pobedio. Da, ja mislim. Imao inicijativu, javna je zbog te gume. Ne zbog, da. Nema šta, bio je bolje. Neće u prednosti, bio pre javne, tako sa bodovima. Čekamo sada proglašenje pobednika. Trenutni rezultat. Je doglasan odlukom sudija, 5:0. Pobedio Crvenom uglu Nemanja Gavrilović, Crvena zvezda! A nije ovde bilo mnogo dvomljenja i ta javna opomena ništa nije mogla da promeni. Ne, apsolutno. Apsolutno je bio bolji Gavrilović Nemanja. Javna opomena je jedan bod i to je to. Nema šta, sudije su odlično ovaj meč izbodovale, tako da pobedio je Gavrilović Nemanja. Doneo je nove bodove Crvenoj zvezdi, sada je rezultat 6:2. U sledećem meču
kategorija do 60.